Danas radimo prezentaciju novog ciklusa projekta vezano za dodelu donacija. U pitanju je dodela 20 donacija u Pirotu. Sam projekat se sprovodi i u Nišu, u Leskovcu i u Kraljevu. U pitanju su donacije od 2400 eura uz finansijsko učešće od 20% od vrednosti ove donacije. Mogu svi u osnovi da konkurišu, jedna je delatnost koja se ne podržava, to je prostor trgovine, a ostale delatnosti mogu i znati i usluge i poljoprivreda, s tim što prednost dajemo znatim uslugama i što se tiče poljoprivrede, proizvodnje nekih proizvoda više stepena prednosti, ali naravno mogu i poljoprivrednici da konkurišu. Ovo je znači 12. projekat koji radimo u Pirotu, do sada smo podržali 433 klijenata svih ovih godina. Imamo izuzetnu saradnju sa gradom, to je inače prepoznato od strane donatora i to je jedan od razloga zašto u kontinuitetu imamo ove projekte u samom Pirotu. Od prilike je neka procena da najmanje 80% svih potrošenih klijenata u nekim prethodnim projektima još uvek je aktivno. Naravno, ovo svakako znači bilo kakva vrsta pomoći, znači za nekoga ko kreće u biznis ili u razvoj nekog biznisa. Ono što nisam rekao i što možda bude interesantno nekim ljudima, osim toga da oni sami konkurišu da registruju svoju poslovnu delatnost, takođe mogu da konkurišu za opremu, da unesu neku postojeću firmu, a da ta firma njih zauzvrat zaposli kao radnik. Postoji takva varijanta, a osim toga moći ćemo da podržimo i neke firme koje postoji duže od 2 godine uz uslov zapošljavanja novog radnika.